Imam fotografiju koja će da šokirati. Imam fotografiju Harisa Džinovića bez šešira. On i to još nije video i ovo je apsolutna ekskluziva. Ja ću ga sad naravno zamoliti za komentar. Kakav komentar? Prije 40 godina. Pa šta sad? Pre 40 godina? Prije 40 godina. Ne znam, Bojane, slažiš, meni on sad izgleda mlađe nego tad. Da li je ovo crno-bela fotka? Ja otkad znam za sebe, ovu fotografiju ne pamtim, ali ja otkad znam za sebe, on izgleda isto. Da.